Veganske palačinke za mene su oduvek bio vikend užitak. Volim da eksperimentišem sa različitim vrstama brašna, a spelta je postala moj omiljeni izbor. Ima orašast hranljiv ukus i dodaj dubinu ukusa koja je savršena za palačinke. Plus prepuna je nutrijenata što je čini odličnim izborom za zdrav doručak. Za ove palačinke koristim mešavinu lana i vode kao zamena za jaje koja lijepo povezuje tijesto. Također koristim vodu, so i integralno speltino brašno koji je pravi izazov. Bogato je vlaknima, proteinima i raznim mineralima što ga čini hranljivim izborom za doručak. Lepota speltinog brašna je u tome što ima blago sladak orašast ukus, pa ne treba puno dodataka. Da bih napravila palačinke, jednostavno pomešam sve sastojke u činiji, a zatim zagrijem teflonsku tavu. Ostavim tijesto da odstoji 30 minuta kako bi se sastojci lijepo sjedinili. Ne koristim ulje, kada je tava vruća sipam smesu i čekam da se dogodi magija. Dok se palačinke peku vidim kako počinju da se pojavljuju mehurčići i male rupice na površini. Tada znam da su spremne za okretanje. To je tako zadovoljavajući trenutak gledati kako se peku i pretvaraju ove prelepe pahuljaste diskove. Speltino brašno zaista poboljšava ukus palačinki, dajajući im bogat zemljani ton. Palačinke su gotove i izgledaju fantastično. Lagane su, pahuljaste i imaju prelepu zlatnu smeđu boju. Na palačinke možete namazati vegansku čokoladu ili puter od kikirikija, a za lepši izgled posuti svežim voćem, orašastim plodovima ili šećerom u prahu. Veoma sam zadovoljna kako su ispale i mislim da ćete i vi biti jako ih probate. Isprobajte recept i javite mi svoje utiske. Ako ipak napravite ove palačinke, voljela bih da čujem koji su vam omiljeni dodaci u komentarima ispod. A ako tražite još ideje za zdrav doručak, obavezno pogledajte moj drugi video. Vidimo se sljedeći put.